Dobar dan, moje ime je Tanja Živković i ja sam iz Pirota. Network marketingom se bavim 3 godine, a tema ovog videa o kojem ću vam sad govoriti je na šta fokusiramo i trošimo naše vreme i energiju. Zamislite da pokušate da uhvatite 2 zeca u isto vreme. Kojeg biste uhvatili? Vjerujte mi, ni jednog, zato što niste fokusirani. Oba bi vam pobegla. To često i mi radimo sa sobom i sa svojim osobinama. Pokušavamo ovo i ono i onda tako pokušamo 5 stvari u isto vreme. I onda se upletemo i na kraju ništa ne učinimo. Jednostavno se vrtimo u krug i to nas nigdje ne vodi. E sad, jedan savjet koji glasi ovako. Kako bi zapravo mi trebalo da rasporedimo naše vreme i energiju? 70% našeg vremena trebali bismo da trošimo i fokusiramo na osobine koje su naša prednost. Dakle, mi samo trebamo još više da radimo na njima. Jer ima jedna izreka koja kaže da je nesposobnost univerzalna, a sposobnost jedinstvena. Dakle, svi imamo neke svoje prednosti i te prednosti treba da iskoristimo. 70% našeg vremena trebamo trošiti na njih. 25% našeg vremena trebamo trošiti na sticanje novih navika koje nam mogu pomoći da postignemo bolji uspjeh u poslu. I samo 5% našeg vremena trebamo trošiti na one naše slabosti. Možda se neko sa ovim neće složiti, ali verujem da jeste tako, bar što se mene tiče. Dakle, a mi često radimo obrnuto, pokušavamo silom da izgradimo kod sebe možda neke osobine koje jednostavno možda nismo, da kažem, predodređeni da ih imamo ili ih mnogo teže prihvatamo, a zaboravljamo u čemu su naše prednosti. E, ja vam predlažem da malo promenite redosled. Dakle, 70% vremena na naše prednosti, 25% vremena na one osobine koje želimo da razvijemo i 5% vremena na one osobine u kojima smo slabi i koje želimo da popravimo. Ako vam se ovaj video dopao, slobodno ga podijelite, komentarišite, iznesite vaše mišljenje. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav!